9:15, četvrtak. Mašine stoje. Ima tu nekih parkiranih automobila. Ovo rade drumovi, jest. Evo. Pretpostavljam da će tu neka ograda da se napravi sa školom. A ovo? Kako ona beša? Ovo je kao čir. Ako je moglo ovo silno drveće da bude posrčeno, valjda je moglo i ovo da se sloni. I ovako je montažno. Kako beše ono, šta reći? Šta reći, a ne zaplakati? Ovo si iz aviona vidi da ovde ne sme da bude. Da ne može da bude. Da nije pošteno da bude. Ako se ove garaže... Ja znam, imam informaciju da je privremena mera data da se ovo ne radi, ali bih voleo da mi to Miloš Solić, pošto je tako rekao Bojan Pešić, da on to treba da kaže, da mi to Miloš Solić kaže. Evo, to je to.